Letnja škola zvanično se završava danas, mislim da 10. po redu, jubilarna, ali možda i najuspešnija. Ono što je nas najviše obradovalo jeste zatvoreni bazen, eto i danas, zadnjeg dana, vidite da je tu puno dece, da su, svi programi funkcionišu, evo škola vaterpola, zatim kreće škola plivanje, svi oni programi u medija centru, teretani i tako dalje. Ono što smo deci omogućili, a koji su bili vezani za Halu Kej, znate da smo zbog sajma knjiga malo skratili dva dana deci voditi u školu u Halu Kej, ali zatim smo ih preusmerili upravo na zatvoreni bazen i oni su juče bili, doći će i danas, a eto, vikend i praznik je ponedjeljak i utorak, iskoristit ćemo da građani mogu eto da dođu i da uživaju u praznicima. Nema ključa za zatvoreni bazen, vi nastavljate i o prazniku da radite, to je također jedna moja tema. Naravno, bazen će raditi i tokom praznika, kao i klizalište, znate da je vreme eto jako toplo, tako da će vjerojatno samo u večernjim časima i rano ujutro raditi klizalište. Opet pozivam svu decu da svoje zadnje dane raspusta iskoriste i da dođu. Ono što je još jedna, eto kažem, vest, da smo svu decu danas, svu decu sa plivanja, usmerit ćemo da će ovaj deo koji su radili u toku Božićne škole moći da nastavi u naredna dva vikenda, što je nama eto neka ideja da proverimo onaj loš podatak, da kažem, iz ankete, da su deca eto po prvi put na bazenu, da mnogo njih ne zna da pliva, što smo i videli u ovoj Božićnoj školi, i da proverimo da li smo negde napredovali i uradili dobar posao za vreme Božićne škole. Sad, rekao sam da će zatvoreni bazen raditi i o prazniku. Ajmo da kažemo radno vreme, za koga se, za građanstvo i za decu. Kako je, da tako kažem, svi termini, dinamik? Upravo tako, svi termini u toku vikenda, ponedeljak, utorak su za građanstvo. Vikend od 7 ujutru do 10 naveče, u toku radnog dana do 23 naveče. Tako da, eto kažem, građani imaju tokom cijelog dana mogućnost da dođu i da uživaju. To smo uradili za vreme Božićne škole, nismo zatvarali bazen za građane, imali su oni svoj neki prostor, svoje neke staze koje su mogli da koriste, i moram da kažem da je posećenost za vreme Božićne škole bila jako velika. Uzrok tome je i Božićna škola, jer kažem, neki roditelji su prvi put doveli svoju decu na bazen, sada deca teraju i da dođu na bazen, i bilo je negde sigurno oko 1000 ljudi u toku jednog dana. Dakle, zatvoreni bazen radi i subotu i nedelju i ponedeljak i utorak. Kao i klizalište. Od 7 do 22 u toku vikenda, 23 u toku radnog dana. Svaka čast, hvala lepo. Hvala i vama.